Tragači uspomena, dobro nam došli. Ja sam Viktorija Ćosić. Naša gošća je kompozitor i pop pevačica. Ona celom svojom energijom isijava energiju grada, urbanu energiju. I to donosi i u ovom vremenu. Sa nama Ana Stanić. Dobar dan. Dobro mi došli. Hvala, Viktorija. Vi ste prvenstveno to neko obeležje urbane devojke, ali meni je vrlo interesantno da ste vi urbana Beograđanka, slučajno rođena u Nišu. Pa nije baš slučajno, da. Ipak tamo mi je cijela skoro mamina familija i moji su se u stvari tamo venčali, dobili mene i mama i tata su tamo studirali i onda su se preselili, tatini roditelji su već bili u Beogradu. Moji su, kažem, tata je bio lekar, mama je bila i studirala sociologiju i onda je tata kao mlad lekar se zaposlio u vojsci i onda je krenulo malo seljakanje, tako da smo u nekom periodu svog života provelo i u Zaječaru i onda od početka osnovne škole, od 2. razreda sam u Beogradu, tada je tata dobio posao na VMA, što je bio i cilj i tako da sam suštinski odrasla u Beogradu, ali je Niš veliki deo mojeg detinjstva i tamo su ljudi koje volite. Pa da, živjeli su do nedavno moji baba i deda za koje sam bila izuzetno vezana, tako sam tamo provodila raspuste, ali da, činjenica je da sam u Beogradu odrasla i da su me u velikoj meri formirali ti novobeogradski blokovi gde sam išla u osnovnu školu i posle u srednju sam išla u centar grada, ali me obeležio taj geto prizvuk Novog Beograda, naročito što je tada bilo ono doba 90-ih. I tu je bilo zaista svakakvih avantura da ja sad imam ćerku i da prolazi kroz to vreme, da izlazi. Ja mislim da ne bih imala minut mira, ali sva sreća, moji roditelji možda nisu ni bili svesni stvarno šta se nama sve dešava. Ja i moje drugarice smo nekako hrabro koračale kroz to ludo vreme i izvlačile se iz svojih mogućih neprilika, ali da, to odrastanje mene u nekoj meri obeležilo i muzika koju sam tada slušala i onda nekako ljudima delujem, nosim kroz sebe taj epitet urbanog, mada mnoge ljude to i nervira i to na neki način nosi nešto negativno, da si kao, možda nosi neku snobovsku liniju u sebi, što ja ne želim da se vezuje za mene, jer volim i obožavam prirodu i obožavam sve ono što je seosko, to je isto deo mog odrastanja, ali nema veze, shvatit ću ovaj vaš uvod kao nešto što je sastavni deo mene. Ali je i posebno. Ali je i posebno i shvatit ću to kao nešto pozitivno. I jeste pozitivno, jeste, upravo je pozitivno. Ja sam negde pročitala o tom vremenu, vašu priču o tom vremenu i o tome da ste tada naučili kako se preživljava u tom periodu 90-ih i upravo u tim blokovima. Da li je to iskustvo i to što ste naučili ostalo i kasnije? Da li i sada u životu znate da preživite zahvaljujući tome? Da, na moju veliku radost sad stvarno se ne srećem, ne dešava mi se tako često, skoro uopšte da ulazim u te situacije, ali tokom mojih početaka sa Moby Dickom jeste bilo nekih situacija, to i dalje bilo to ratno vreme, pevalo se i u Bosni i u mislim i u nekim drugim republikama gde su mogli da dođu neki opasni momci, a i naravno po Srbiji je bilo tih opasnih momaka i bilo je nekih situacija kada su me u stvari te moje, da kažemo, veštine iz mladosti koje povučeš kao nisi ni svesna da si ih naučio, spasile nekih neprijatnih situacija. Umela sam nekako se postavim u određenim situacijama tako da ne raspirujem, nego da smirim. Da se situacija smiri. Sada je, vrlo popularne su 90-te. Popularna je i muzika 90-ih, popularan je i ceo taj milje oko 90-ih i mladi ljudi sada vrlo rado to slušaju, kažu da nema žurke bez muzike 90-ih. Tako je. Dosta te muzike i to što sada slušaju upravo muzika koju ste vi pevali u Moby Dicku. Kakav je vaš osjećaj prema tome kada sada ponovo slušate muziku i da li razumete to njihovo oduševljenje? Pa ja razumem to. Mislim, naravno, kad je sve to krenulo, ja sam bila iznenađena. Nisam odmah postala toga svesna, jer nisam toliko imala kontakt sa tinejdžerima u tom trenutku. I smešno mi je, slatko mi je, ali istovremeno razumem zato što koliko god to bilo grozno vreme i koliko god na prvi mah ti kad čuješ te pesme, taj sound je onako malo prevaziđen i zvuči malo brzo,
Ali suštinski to je stvarno bilo dobrih pesama i to stvarno, znam da sam baš diskutovala sa nekim kolegama da se te pesme sad prepakuju u neke nove aranžmane, to bi sve bile zaista dobre pesme. Ne sve, ali većina. Tako da mi nije čudno što je to tako. Ja sam čak nedavno gostovala u jednom projektu kad sam pevala obradu pesme Tek je 12 sati, što je zaista super bilo iskustvo i mislim i ta pesma koja sad zvuči u toj mojoj novoj verziji mene i Borisa Krstajića potpuno drugačije i dalje čuješ klasičnu dobru pesmu, mislim, koja bi i uz logorsku vatru i akustičnu gitaru zvučala tako dobro. Iako u ovom vremenu je elektronska muzika i mladi slušaju elektronsku muziku i to je nešto sa čim se oni identifikuju, ipak za tu emociju i za to što im treba ta klasična muzika, treba i melodija. Ne mogu samo biti u ovom. Pazite, ima puno sad i ovih, te neke moderne trap pesme, tu se ne insistira toliko na melodiji, a jako su popularne. Ali ja mislim da ja sam malo taj old school, imam taj old school pristup i ja zaista verujem u dobru melodiju, dobar tekst, tu neku strukturu pesme koja opstaje desetinama godina i koja verujem da će u budućnosti opstajati uz sve ove trenutne trendove koji dođu i prođu. Da će ovo biti samo trend, da će se melodija vratiti, nadajmo se. Ja se stvarno nadam da je tako i želim da verujem u to. Pa vi kada ste izašli iz Moby Dicka i kad ste odlučili se na samostalnu karijeru, zaista ste želeli da pokažete tu pravu muziku, to vam je bio cilj. Da. Pa dobro, sad da ne bude da... Ja stojim iza mnogih pesama iz perioda Moby Dicka jer sam mnoge od njih i sama pravila, to jest komponovala. Najviše je bilo ta kombinacija te neke pesme koje su mi ostale najdraže iz tog perioda, recimo Moja muzika, Srđanov tekst. I neke od tih pesama stvarno sad sam uvrstila u svoj repertoar i one ovako zvuče malo više pop rock i dalje zvuče dobro. Ali kada sam krenula sa solo karijerom, bila mi je želja da se prikažem u nekom drugačijem svetlu kao neko ko prvenstveno insistira na tom autorstvu, da budem ono što bi rekli Amerikanci singer-composer, ženski. I toga nije bilo puno u to vreme. I ta gitara i ceo taj styling, sve je to bilo novo tada. Tako je. I onda ceo taj, jako mi je bilo važno da bude taj zvuk gitare, iako, što kažete, u tom trenutku to nije bilo nešto što je prolazilo i mnogi su mislili da to nije nešto što će biti komercijalno, ali ja moram da priznam da meni u to vreme to nije nešto bilo ni važno. Ja sam samo razmišljala nema veze, ja želim takav album, to će biti moja neka lična karta, nešto što ne želim da ostane na Moby Dicku gde sam u suštini bila više prateći vokal. Htjela sam da ja kao kompletan i autor i solista ostavim neko svoj pečat. Da, htjela sam kažem neku krupniju reč, ali dobro je pečat. I bilo popularno, vratilo se, ulaganje ne vratilo. I onda je na kraju se ispostavilo da to jeste ispalo. Pazi, u tom trenutku jeste to bio neki svetski trend. Tad je postojala i Alanis Morissette i Natalie Imbruglia i Sheryl Crow koje su harale. Tako da se ja jesam naslonila na neki svetski trend, samo niko nije znao da će to ovde da se primi. Ne primi se ovde baš svaki svetski trend, apsolutno. I kažem, na veliku sreću, ja sam posle tog svog prvog albuma, on je isto bio neki među prva 3 po prodaji. Bila sam onako odmah uvrštena na sve moguće top liste, dobila gomilu nagrada, tako da se i u nekom smislu odziva publike, a i neke potvrde kroz nagrade, kroz cifre, kroz neku kritiku, isplatila se, da kažemo, cijela ta operacija, to je pokazala se kao dobro. Naravno i da hit Moj grad je svima je blizak. Mislim da svi tu pesmu osjećaju kao svoju. Vrlo mi je interesantno u tom trenutku spot koji je napravljen za pesmu Moj grad je bio takođe potpuno drugačiji. Snimljen tako urbano u onoj zgradi koja je nedovršena. Čija je to bila ideja? Moram da priznam, ceo spot je osmislio Srdan Golubović, koji je posle napravio zavidnu filmsku karijeru. U tom trenutku je radio i muzičke spotove i reklame
I zaista ovi moji spotovi su mu bili možda ne baš među prvencima, među prvim spotovima koje je radio, tako da je stvarno to bila i njegova lična karta i meni je to u velikoj meri pomoglo. I dobro ste se povezali, imali ste, i bio je to definitivno ista energija. To što ste vi hteli da pružite i to što je on vizuelno dao, to je bilo to. Meni je bilo važno da se ja prikažem baš to, kao ne neko lice koje da se ne ide na neke seksualne atribute, na neki čist styling. To je tada bilo vrlo izraženo. Da, ja sam samo htjela da to bude, da ja budem kao neka devojka iz komšiluka koja pravi svoju muziku, svira svoju gitaru, nenametljiva je i kao ima nešto da poruči kroz te svoje pesme. I onda je on osmislio taj spot na taj način koji je u stvari proistekao iz cijele te ideje i to je stvarno naišlo na lep odziv. Baš na lep. Harmonija nije skrivena, izmišljena ili daleka. Harmonija, to su ljudi. Ne samo oni koji vredno rade kako bi napravili matični sok aronije vrhunskog kvaliteta, već i vi koji u njemu uživate, poklanjajući nam svoje poverenje. Naši proizvodi namenjeni su svakome ko zna da briga o sebi nije jednokratna stvar ili prolazna novogodišnja odluka. Poslužit će vam kao porodični saveznik u osvajanju zdravlja. Proizvodi od organske aronije Harmonija. Tara je naše more, jezera Perućac i zaovine, reka Drina i Tara su raskošni darovi prirode Srbije. Krenite u osvajanje najlepše planine i 2 bisera u Cepterovom lancu luksuznih hotela. Hotel Drina, Bajina Bašta i Vila Drina, Perućac. Jednostavno svetski. Protect Sistem Obrenovac. Privredno društvo specijalizovano za projektovanje, montažu, održavanje i distribuiranje sigurnosnih sistema. Tim je sastavljen od mladih i obrazovanih stručnjaka iz oblasti informacionih tehnologija, telekomunikacija i bezbednosti, koji se uz korišćenje najnovijih tehnologija konstantno usavršavaju kako bi uvek bili korak ispred konkurencije. Sistem usluga obuhvata ugradnju video-nadzor sistema, analognih CCTV i IP sistema, monitoring objekata sa udaljenih lokacija putem interneta i mobilnih telefona, alarmni i protivprovalnih sistema, kontrola pristupa, perimetrijska zaštita, protivpožarni sistemi. Profesionalnim radom, poštovanjem rokova ugovorenih obaveza, opravdavamo ukazano poverenje. Protect Sistem Obrenovac. Šta je danas plan? Šta se radi? Kakve su ideje? Pa ja sam sve ove godine ostala verna toj svojoj početnoj ideji. Nekad kada ne znam, kad se nađem onako u nekim dilemama, uvek se vratim na početak, kako je sve krenulo, šta sam htjela. I užasno mi je važno da ostanem verna sebi od tih prvih trenutaka kako sam zamišljala celu svoju solo karijeru. I u tome uspevam, s tim što naravno idem na razne strane kada je u pitanju i zvuk, ali suštinski u nekom autorskom smislu ja i dalje sam ostala tome verna i prepoznatljiva. Ovo je sad jako loš trenutak naravno za muziku, tako se ja moram priznati, ja jesam od kad je krenula pandemija objavila jedan svoj singl za pesmu Moje, to je spot za pesmu Moje i tu obradu tek je 12 sati. Ne mogu da kažem znači da nisam ništa radila, daleko od toga. Još jedan singl sam spremila, ali sam odlučila da ga sad trenutno ne izdajem. Mislim da je sad, iskreno se nadam da će ovo sad da se završi i da će onda da krene neki tako je novi moment. Spremam još jedan jako lep projekat muzički za zimu. Znači, postoje stvari koje su u pripremi, samo čekam kad ću da ih pustim, a u ovom sada trenutku, posljednjih mjesec dana, se bavim nekom vrstom aktivizma kada je muzika u pitanju, to jest kada je u pitanju moja branša, moja profesija koja doživljava svoje jako teške trenutke. Ja doživljavam veliku
tu sebe ne svrstam toliko kao žrtvu, ali mnoge moje kolege, mnogi ljudi sa kojima svi mi koji smo ispred kamere tesno sarađujemo, to su naši muzičari, pratići bend, uopšte ljudi iz tog posla koji su, kažem, više iza kamere, proživljavaju zaista jako teške trenutke i mislim da je vreme da neki od nas čiji se glas možda lakše čuje, se uključimo u jednu veliku kampanju da bi se cijeloj branši pomoglo kada je već zabranjeno da radi. I da bi se postavilo na pravo mesto rad tih ljudi i pokazala prava vrednost toga. Malo sve se to posmatra čudno. Jeste. Malo je neka čudna atmosfera vezana za to i sve to me onako puni nekim revoltom i željom da ispravim te stvari i da se trgnem iz nekog čekanja, iz neke pasivne pozicije. I stvarno nas nekoliko je pokrenulo jednu lepu inicijativu. Uskoro ćemo moći mnogo više o tome da kažemo. Zaista idemo ka nekom rešenju. Ne samo da se pomogne tim ljudima, nego da sada se pokazalo tokom pandemije koliko je u stvari krhka naša branša u nekom smislu nesređenosti, velikog dela koji je u nekoj sivoj zoni. Puno ljudi prosto radi to kao da to nije neki pravi posao. I stvarno treba... Kao da je hobi, otprilike. Kao da je hobi i onda u ovakvim nekim situacijama nisu prepoznati, ne može da im se ni pomogne. Tako da mislim da treba onako strukturalno promeniti sve to na bolje, da se ta cijela muzička scena postavi na neke zdravije noge i to je isto jedna od stvari koje treba se urade u ovom trenutku, koje su, kažem, sad izašle na video do koje mere one prave problem. A i da na kraju krajeva se shvati da je muzički biznis jedan značajan privredni subjekt od koga se dobro prihodu i velike količine poreza se slivaju. A to se uopšte ne posmatra tako. Posmatra se kao da... To se pokazalo tako nekim komentarima. To je samo određen deo javnosti, to nije veliki deo javnosti, ali, nažalost, čuju se tako neki vrlo zluradi komentari na račun muzičara i to me izuzetno, to sve moje kolege izuzetno boli. Da, upravo je tako. Pa ovo čudno vreme koje nam je vrlo teško, svima nam je teško, izrodilo je i to da ljudi imaju potrebu da naprave neke osnove, da naprave neke temelje. Nekako se sada pokazalo šta je ono prioritet, a šta je nešto nadogradnja i nekako, hajde da kažemo da sve to što se ružno dešava je rodilo i nešto dobro. Svi ćemo postaviti neke temelje u svom životu, i u branšama, i u životu, i svuda. Ne možemo živeti tako u oblacima. Tako je. Nekad je dobro to, kad se desi tako nešto jako loše, da se prosto trgneš, jer većina nas, mislim, pričamo o sebi, ubaciš se u neki svoj mikrosvet, radiš, ćutiš, gledaš svoja posla i trudiš se da... Dobro mi je. Pa ne samo dobro ti, nego možeš da radiš i možeš da stvaraš neki svoj mali svet, da praviš doprinos i da nekako funkcionišeš u tome. Onda odjedanput, mislim, nažalost, bilo bi divno kada bi se aktivizam dešavao i iz čista mira, ali evo, u mom slučaju teže ti je da se odlučiš na neke velike korake i da sad zasučeš rukave i ogromnu količinu vremena i energije ulažeš za nešto od čega ti lično nemaš ništa u tom trenutku, nego za neku opštu dobrobit. Ali eto, kad se dese ovako neki trenuci, shvatiš da nema drugi. Pa svaki čovjek mora u jedan deo života biti revolucionar, pa sad kad mu zapadne, to je tako. Ja sam iskreno bila to pre 20 i nešto godina kada je bilo ono 5. oktobar i kada je tada isto bilo... I ja sam bila. I onda sam mislila da je, pošto onda godinama nakon toga ništa, slično, ja sam mislila, dobro, to je mladost, kao, pa zato sam bila takva. U stvari ne, nego tako je bilo vreme. Bilo je vreme koje je to vodilo. Evo, ponovo se desilo teško vreme. Tako je, nisi mogao uopšte da imaš da gledaš svoja posla i da radiš svoju stvar, nego ti si bio deo jednog ludila gde nisi mogao, gde si bio sprečen. Eto, tako se sad desilo ponovo, pa se opet u meni probudio taj revolucionar. Novi talas. I prije mi. Sada kažemo i nešto lepo. Šta je to što vas relaksira? Šta je to što vas raduje? Šta je to što vam daje osmeh? Da, pa druženje sa duhovitim ljudima i onda ta neka razmena energije i tako neke šale u nekom najnebitnijem razgovoru, to ume onako da mi ulepša dan. Boravak u prirodi, neki lepi trenuci sa voljenim, bliskim ljudima, muzika, dobar film. U suštini,
male stvari. Sad, rekla bih i putovanje, ali trenutno je to malo teže, ali neka nova iskustva velika, s jedne strane, a to su ta putovanja i neki veliki novi događaji, a s druge strane neki mali svakodnevni sitni događajčići koji mogu da ti vrate osmeh na lice, to jest da ga stvore i na koje se treba fokusirati sve više, ako ništa drugo. Pandemija nam je to pokazala da je jako važno uživati u malim stvarima. U malim i običnim stvarima. Takođe, trenutno nam je trend, svi brinimo nešto o zdravlju, svi pijemo neke suplemente, svi nešto treniramo, da li će to i potrajati. Kakav je vaš stav prema tome? Ja sam toliko suplemenata pila da sam prvi put u životu imala loše analize jetre. Tako da trenutno sam mesec dana na čisto. Totalno free. Znači, ništa živo ne uzimam da se to popravi. Mislim da i ja moram otići na kontrolu. Iznenadila sam se kad sam radila taj neki checking, to jest kompletnu biohemiju. Nadam se da je do suplemenata, tako da kažem, sad sam se onako iščistila, ali to jest čistim se, ali generalno sam vrlo sklona razmišljanju o zdravlju, zdravom životu, o zdravoj ishrani. Trenutno, evo, već 2 meseca ne treniram i osjećam veliku grižu savesti i to ću uskoro vratit ću se na trening, ali najviše se brinem kada je u pitanju, odnosno najviše pokazujem tu svoju brigu o zdravlju kroz izbor hrane. Zaista mislim da zdravlje ulazi na usta i isto tako... Da li je to neka varijanta posebna ishrana? Da li vegetarijanska, veganska, makrobiotička ili samo... Ništa tako ekstremno. Ništa tako ekstremno, više se držim... Pošto ja inače imam insulinsku rezistenciju, zbog nje ne bi trebalo da jedem slatko i belo brašno, sve te žitarice od belog brašna, odnosno belo brašno generalno, i ne pijem mleko. I to mi je rekao nutricionista i ja se držim toga već 2-3 godine. I stvarno, sad, na primjer, kad pojedem, na primjer, pastu, znači mogu ja da jedem integralno, ali kad pojedem od belog brašna pastu, ja se toliko nadujem, toliko loše reagujem. Već organizam je shvatio da to ne treba. Već je shvatio da to ne treba. Ranije sam to normalno podnosila. Tako nekad kad izbaciš nešto, mnogi ljudi rade taj neki test na intoleranciju ili idu na one kvantne preglede i baš mi to svi kažu da kad tako izbaciš nešto što ti je rečeno da tvom organizmu ne prija, tek shvatiš kada ga posle puno vremena uneseš u sebe koliko ti je u stvari loše. Da, potrebno je prvo organizam da se resetuje, da shvati da ne prima to, da bi tek posle pokazivao otpor. Otpor, da. Nisam neki preterani mesožder, mada jedem meso, ali kažem, mogla bi bez njega. Trudim se da se stvarno moja ishrana bazira na što više povrća. Sad, nažalost, kršim vrlo često kad su u pitanju slatkiši. Njima ne mogu da odolim. Više mnogo nego pre jedem crnu čokoladu, jer je ona mnogo zdravija. Ranije mi je to bilo kao neka kazna, jao, kakva crna čokolada, ali sad sam naučila da uživam to nije čokolada. Da. Sad sam naučila da uživam i u njoj i da uživam u crnoj kafi, tako da, bez šećera. Tako da, navika je čudo, ali isto tako, kažem, stari dobri, kako se što kažu Englezi, guilty pleasure. Ta zadovoljstva zbog kojih se osjećaš krivim su mi i dalje negde tu, neki slatkiš se desi s vremena na vreme. Pa dobro, ali neophodno je nekad sebi dati na volju. Apsolutno. Bez toga stvarno bi bili mnogo... Prešli bi iz ovog oblika ljudi u neki drugi oblik. Robotski oblik, to je svega, robota nam je dovoljno i ovako. Moja sreća je da ja stvarno nešto nisam ljubitelj hleba. Tako da to što se ja odričem belog brašna ne doživljam kao neku žrtvu. A to što se odričem slatkiša, to mi je već žrtva. To je već žrtva. Da. Još jedno žensko pitanje. Smatra se da ste vi najbolje stilizovana žena na našoj estradi. Je li to ono što potiče iz vas ili je to neka nadogradnja, edukacija? Pa sigurno i neka vrsta nadogradnje, ali u suštini kad uđeš u neke godine, ajde da kažemo da recimo na početku 20-ih i u srednjoj školi praviš možda i neke lutaš i onda praviš neke greške, modne greške i onda u nekom trenutku samo shvatiš, mislim, poželjno, neki ne shvate nikad, ali shvatiš šta ti stoji, u čemu se osjećaš dobro, šta ako kupiš nećeš nikad na sebe obući, pa prestaneš to da kupuješ i shvatiš, kažem, uhvatiš se za neki svoj stil, tako da ja imam sreću da
sam to relativno rano shvatila šta mi prije, u čemu se osjećam dobro i onda sve ove godine nemam nikakve one pogrešne kupovine, stvari koje stoje. A nema impulsivnih kupovina, onako samo, Ima, ali sam stvarno naučila da to što kupujem, da vrlo često kupujem tako neke stvari koje su neka vrsta klasike i to, mislim, traje uvek. To nikad, retko kad mi se desi da se uhvatim za nešto i pomislim, Bože, to mi se desi ako mi je neko nešto poklonio, pa mi se u tom trenutku učinilo ovo je lepo. Šta ću sa ovim u mom ormanu? Da, ali kao šta ću sa ovim, prosto žao ti da baciš ako je neka skupa i lepa stvar. I naravno mi prije taj kompliment, taj epitet, ali kažem, ne ulažem neki preterani trud oko toga jer jednostavno sve što je u mom plakaru, sve za što se uhvatim, ne moram da ulažem, kažem, neko vreme i trud, to je u okviru tog mog stila i držim se toga. I to je vrlo udobno, definitivno. Tako, osjećati se tako sigurno u svemu tomu. Jeste. I za kraj još jedno pitanje. Kada bi sada imali mogućnost da nekom specijalnom vremenskom mašinom se vratite u prošlost, da li bi poslali sebi neku poruku i koja bi to poruka bila u nekom trenutku kada sada iz ovog ugla znate da vam je trebala pomoć? Pa rekla bih sebi poručila bih sebi da se manje izvinjavam za neke stvari koje radim iz srca i u koje verujem i da manje pokušam da se prilagođavam, da menjam sebe zbog drugih ljudi. Eto, to je nekako ovo što mi prvo palo na pamet. I da budete najviše svoji. Pa da, u suštini ne kažem da je svako takav da treba da mu kažeš budi svoj. Ima svakakvih ljudi, ali jednostavno nešto što te suštinski, ako pođemo od toga da nisi psihopata, naravno, nešto što te suštinski čini srećnim i onim što jesi, ne treba u sebi gušiti zbog okoline, zbog neke osobe, zbog nekog stida ili neke potrebe se prilagodiš, nego, eto, ja bi sad svakom mladom čoveku, a i sebi mladoj rekla, samo guraj to. I ne kažem da ja to nisam gurala, ali gurala bih još više. Hvala najlepše. Hvala vama. Bili su ovo još jedni tragači uspomena i budite svoji, onako kako je naša gošća sada i rekla.